Gde ste, brate? Ja sam Oca Deluxe, imigrant, brate. I danas jedna kratka fora za pozitivno razmišljanje, da vam bude lakši dan. Znate one ljude što misle da mogu da vas kapiraju na kec? Oni kao mogu vas da pročitaju. Mislim mogu, čitaju vas ustima po kurcu, brate. Kao misle da su ljudi 2+2, a nisu. Mislim jesu ljudi na kraju 4, ali nisu ni blizu 2+2 ili 1+3 ili 1+1,5 puta 2. Znate bre koja je sve matematička bagra uključena u jednačini svakog čoveka? Znači kore, znači kvadrat, znači kubni, znači negativan kvadrat, znači razlomci, znači apsolutne vrednosti, znači radijusi, sinusi, kosinusi. Znači znaš kad to bilo ko pročita na keca? Znači nikad. Evo čist primer. Znači bezbroj tih Keanu Reevesa su mene, jebenog imigranta, brate, pročitali kao opuštenog i druželjubivog lika. A ja pijan, jebote, oni mi pričaju kako imaju dobru intuiciju i dobro čitaju ljude. I zaključe da sam dečko opušten i druželjubiv. Ako vam tako nekad neko nešto lupeta, brate, samo se setite da mogu da vas pročitaju ustima po kurcu. Samo sam to hteo da kažem.